Zdravo, dobrodošli na kanal Mom Life Magic, moje ime je Katja. Konačno snimam video koji će biti review hotela u kome smo mi odseli u Hurgadi u Egiptu, Seagull Resort. I ovo će biti jedan onako detaljniji review celog resorta, kao i svih usluga koje tamo postoje. This morning I woke, restless and heady, with blood pulsing fierce in the vein. There's light on a line this morning, and maybe forever I move with regard for the signs. You know I've searched my heart to prove there's better ways to push and pull. Hey, whatever gets you through these days. Ovo je bilo zapravo jako tražen video. Dosta vas mi je pisalo, uglavnom na Instagram, raspitujući se o uslovima hotela, kakve su sobe, kakva je hrana, kakve su plaže, kakve su usluge, šta se sve plaća, da li su određene usluge dostupne, kakva je situacija što se bezbednosti tiče. To me baš dosta vas pitalo. Tako da pokušat ću danas u ovom videu da razjasnim sve te nedoumice i da odgovorim na sva pitanja koja sam dobila. Također pokazat ću vam kako izgleda ceo resort, da možete da vidite zapravo o čemu se tu radi. Moj savjet, odnosno naš savjet, kao i savjet raznih ljudi koje smo upoznali tamo, je bio da je najbolje vreme za putovanje u Egipat, u Hurgadu, zapravo ili početak juna ili septembar. Uglavnom, većina ljudi je rekla da je to septembar, zato što je temperatura tada jako prijatna, a opet voda je dosta topla. To nam je bio prvi odmor sa Viktorom, porodično, i jako smo zadovoljni celokupnom uslugom, jako smo zadovoljni celim resortom i fenomenalno smo se proveli. Takođe, Viktor je bio predivan, kakav se samo poželiti može, tako da sa njim bi bukvalno mogli da idemo na kraj sveta. Kada smo mi rezervisali naš odmor, mi smo to zapravo uradili još za vreme sajma turizma u februaru. Međutim, kada smo razmatrali ovaj resort, Seagull Resort u Hurgadi, ja sam tražila neki review na YouTube-u, međutim nije bilo takvog videa. Tako da smo se mi maltene onako na slepo odlučili da odemo u ovaj resort, ali baš upravo iz tog razloga ja sam odlučila da napravim jedan kompletan review, tako da nadam se da će vam se svidjeti. Komentarišite ako imate neka pitanja vezano za nešto što ja nisam pomenula u videu, ili jednostavno komentarišite ako vam se dopada, ili ako ste možda već bili pa biste želeli da prosto preporučite drugima koji možda gledaju ovaj video. Takođe, želim samo da napomenem da ovaj video nije sponzorisan ni od strane Seagull Resorta, ni od strane Kontikija, to je agencija s kojom smo mi išli. Tako da ovo je potpuno moj video, moj review, moje iskustva, odnosno naše iskustva, bez ikakvog reklamiranja. Uglavnom, voljela bih da čujem komentare vas koji ste tamo bili, ako je vas ima, ili prosto da li vam se dopada i da li biste tamo išli. Uživajte u današnjem videu. This morning I woke, restless and heady, with blood pulsing fierce in the vein. There's light on a line this morning and maybe. Razmišlja o letovanju u Egiptu, pre svega brine zbog bezbednosti i zbog potencijalnih stomačnih problema. Što se bezbednosti tiče, mi nismo brinuli. Jednostavno vodili smo se mišlju da takve stvari mogu da se dese bilo gde.
tako da smo prosto otišli opušteni i mirne glave. Međutim, bilo je dosta pritisaka sa strane od familije i od prijatelja koji su pitali da li ste normalni, idete sa malim detetom, to je Egipat, šta ako vas napadnu teroristi i slično. Što se samog rezorta tiče, jednostavno osjećali smo se bezbedno kao i kod kuće. U gradu izlazili smo par puta i to baš uveče, nakon celodnevnog kupanja i slično. Šetali smo, ulazili u njihove radnje, jednostavno sve funkcioniše sasvim normalno, tako da moj savjet je da ne brinete i da se prosto opustite i da se provedete najbolje što možete. Što se tiče stomačnih problema, vrlo je moguće da će ih biti. Mi smo pili probiotik svo troje par dana pre nego što smo krenuli na putovanje, počeli smo da pijemo Linex Forte, to nam je preporučila Viktorova doktorka, pedijatar. Savjet je da se malo više suzdržavate od svežeg voća i povrća. Dosta ljudi nam je govorilo da su imali stomačne probleme i da su uglavnom čuli da je razlog za to ili svež paradajz ili sveža dinja, lubenica, jabuka. Znači, svo voće i povrće koje se pere u toj njihovoj vodi, naravno vodu ni pod razno ne pijete sa česme, nego isključivo flaširanu. Mi smo u hotelu i dobijali flaširanu vodu, tako da smo bili obezbeđeni, ali opet oni svo povrće i voće peru u, naravno, svojoj vodi, tako da može da se desi da jednostavno neke od tih bakterija utiču na vaš stomak. Njihova voda je zapravo bakteriološki ispravna, ali jednostavno naš organizam nije navikao na tu vrstu bakterija i mikroorganizama, tako da može da odreaguje. Što se nas konkretno tiče, Viktor je bio super, on nije imao nikakvih stomačnih problema, normalno je i ručkao i sve. Nismo mu davali voće i povrće, kupovali smo banane u supermarketu, a što se voće i povrće iz restorana tiče, stvarno smo izbegavali. Ono što su nam preporučili tamo i što svi preporučuju, koji su, da kažem, iskusni što se letovanja u Hurgadi tiče, je lek koji se zove Antinal. Naravno, proverite sa farmaceutom, proverite sa lekarom, uglavnom taj lek se dobija bez recepta, moguće je da kupite ga u bilo kojoj apoteci. Sljedeća stvar je hrana. Što se hrane tiče, mi smo bili zaista zadovoljni. Mi nismo generalno neko ko mnogo bira što se hrane tiče, volimo da jedemo i volimo sve da jedemo i da volimo da probamo nove stvari. Samo brinuli kako će Viktor da reaguje na tamo njihovu hranu i zapravo da li ćemo imati priliku da mu dajemo nešto što mu dajemo kod kuće, odnosno bar približno slično. Što se tiče restorana, restoran je stvarno bio fantastičan. Od doručka, ručka, večere imalo da se bira sve. Peciva, 20 vrsta hlebova, za doručak kuvano jaje, prženo jaje, viršle, ovsene pahuljice, cornflakes, razne te, da kažem, jutarnje varijante. Zatim palačinke su bile svako jutro i što je najbolje, palačinke, pržena jaja, kajgana, sve se to sprema pred vama, tako da vi možete da birate da li hoćete povrće da vam dodaju ili neku salamu ili šunku ili šta god. Ručak je uvek bio raznovrstan, bilo je tu dosta i paste, i mesa, i grilovanog mesa, i mesa sa roštilja, i variva, i pirinča, bukvalno je bilo sve. Dezerti su posebna stvar, posebna priča. Dezerti su bili svaki dan za ručak i večeru, kolači su bili fenomenalni i ja sam baš koristila to što smo imali priliku da probamo različite vrste kolača. Ono što se meni jako svidelo je to što nisu previše slatki, tako da i Viktor par puta uživao u kolačima koje inače kod kuće retko kad jede, osim ako mu ja pravim neke baš onako zdrave varijante. Vile, šta ti doručkuješ? Neke mrvice. Moj i Viktorov tanjir kombinovano. Tu je neki kroasan, nešto kao neka pita, samo što je malo slatko, malo slano, sir, kuvano jaje, viršla. Ovo je Viktor ručka. Evo, Viktor najviše voli ove čokoladne mrvice. On jede inače ovsene pahuljice. Sam mu stavila neke mrvice, čokoladu i cimet. Tu imamo malo viršle i povrće. Imamo predivne palačinke sa kremom, cimetom, to jest sa čokoladom, kokosom i cimetom. I Vlajko jede kroasan i omlet. Pijemo kafu. Jel ga, Viktor se sad zamazao u čokoladu.
Ti si zamazao? Čokoladu ti si zamazao sam. Hoćeš da ručkaš ovo? Ne. This morning I woke, restless and heady, with blood pulsing fierce in the vein. There's light on a line this morning, and maybe forever I move with regard for the signs. You know I've searched my heart to prove there's better ways to push and pull. Hey, whatever gets you through these days. Osoblja, svi su jako ljubazni. Mi smo imali par konobara koji su uvek bili tu da nam pomognu, da nam nešto donesu ili odnesu, da nam preporuče. Čak smo imali uvek jedan isti sto koji su nam ostavljali. Jako su ljubazni, pogotovo ako vidite da imate decu, bit će još srdačniji i prosto želeće da vam pomognu na svaki način na koji mogu. Mi smo se trudili da ponekad ostavimo bakšiš konobaru, takođe ostavljali smo bakšiš redovno dečku koji nam je sređivao sobu. Što se tiče čistoće, sve je jako čisto, sve je jako uredno, sve se vrlo na visokom nivou održava. Soba nam je bila besprekorna, svaki dan nakon plaže smo ulazili u sređenu čistu sobu sa čistim peškirima. Što se tiče čistoće na plaži, u restoranu i u samom hotelu, kažem, sve je bilo besprekorno. Što se tiče bazena, naš rezort je imao dva dela, odnosno staru i novu zgradu. Mi smo bili smešteni u novoj zgradi, iako je zapravo razlika između gradnje stare i nove zgrade, čini mi se negde oko samo godinu dana, od samog hotela bazen, dva bazena, odnosno jedan, da kažem, veći koji se sastojao iz dva dela. Jedan je bio za decu, drugi je bio za odrasle, taj za decu je bio plitak. Onda smo vreme provodili na plaži, isključivo iz razloga zato što je Viktor bio oduševljen peskom i nismo ga bukvalno mogli odvojiti od peska. Bazen je perfektno sređen, sve se održava, čist je, voda je prijatna i topla i iz našeg iskustva bilo je mnogo više mesta slobodnog na bazenu nego na plaži. Ležaljki i plaže, tamo postoji jedna fora, a to je da ko prvi zauzme ležaljke jako rano ujutru ima pravo da ih koristi tokom celog dana. Osoblje na plaži su uglavnom spasioci koji, tako reći, vode računa i o ležaljkama i o održavanju plaže. Na plaži smo imali jedan beach bar i restoran gde smo povremeno ručali, jer vi možete da birate da li želite da za ručak idete u restoran u hotelu ili želite da ostanete na plaži. Mi smo kombinovali kako koji dan. Hrana je u principu ista, nema razlike između hrane u restoranu i hrane na plaži, tako da... Viki!
Neka ga, šta fali, malo da jede pesak. Ne. Gdje si? Talasi. Pesak? Spusti. Što se tiče zabave u hotelu, zabava je organizovana na različite načine, za odrasle i za decu. Par večeri smo izlazili da šetamo u okviru rezorta koji je zaista veliki i može da posluži kao jedna, da kažem, fina šetnja posle večere. Povremeno je bila muzika uživo, pevao jedan gospodin koji je uglavnom svirao neke, odnosno pevao neke stvari poput Sinatra ili Dean Martina, taj neki fazon, međutim par puta bi ubacio i nešto malo modernije i to je bilo jako prijatno. Takođe smo jedno večer gledali jako zanimljiv show koji se sad toga je bio kao neki arapski show, to možete sada da vidite. Evo ga, Viki. وقت غروب الشمس واقف على البحر بعيد فجأة لقيتها وكنت فاكرها وسط البحر خارجة من المية وطلتها أقوى من السحر لما شفتها قلبي دق 3 دقات والطبلة دخلت لعبت جوا دماغي حاجات لما الرق دخل قلبي رق وحنيت طب هعمل ايه رحت انا غنيت امتى الحب Taj show je stvarno bio fenomenalan i nama je bilo jako zanimljivo. Mi generalno volimo takve stvari, ja pogotovo pošto se bavim plesom. Tako da me tiče zabave za decu, verujte mi, ima je dosta. Bazeni ispred starog dela. Kao što možete vidjeti, tu su i splash parkovi, i veliki tobogani, i mali tobogani, tako da deca, da kažem malo starija, svih uzrasta, verujem da će uživati u ovim bazenima koji su... Što je jako isto zanimljivo, postoji igraonica za malu decu u okviru rezorta. Mi tamo smo planirali da idemo, ali jednostavno nismo imali vremena da sve stignemo, verujte mi, znači rezort je stvarno veliki i ima jako dosta sadržaja, pa nismo mogli prosto sve da uklopimo. Igraonica kažu da je jako lepa i da unutra postoje vaspitači koji se brinu o deci, vi možete dete i da ostavite pa da odete negde, a možete i da budete vi sa njim tu i da se vi sa njim poigrate. Imaju u oba dela kao neki mini zoovrt gde možete vidjeti par majmunčića, ptice i mislim da je to sve. Mali, da kažem, zabavni park, pod navodnike, za decu, koji prosto ima neke stepenice da se može popeti, neka osmatračnica, kućica, ljuljaške. Ima jako mnogo i prvi dan kada smo stigli, agencija nam je ponudila određene ekskurzije. Moj suprug je uplatio odmah ronjenje sa maskom, scuba diving, pošto je to bila njegova životna želja, i išao je i bio je prezadovoljan. Išao je znači sa našom agencijom u njihovoj organizaciji i cena je bila negde, čini mi se, oko 30 eura. Međutim, kako su dani prolazili, mi smo se malo raspitivali, malo smo pričali sa ljudima sa plaže i skontali smo da su zapravo ekskurzije sa agencijama koje dolaze iz Srbije duplo maltene skuplje nego kada se ide sa lokalcima. Zapravo, sa lokalcima je mnogo bolje ići ako želite da idete na više izleta, pa želite da uštedite neki novac, s tim što, apsolutno, kako smo čuli iz iskustva drugih ljudi, nema razlike što se kvaliteta tiče. Mi smo uplatili jedan zajednički izlet, odnosno svo troje smo išli na jedan izlet
Jednostavno jedan izlet koji nas je bukvalno sve oduševio. To je neki srednji brodić koji ima podmornicu u dnu i kada se dođe do određenog koralnog grebena, podmornica, odnosno brodić, jako sporo krene da ide i onda vi možete da vidite korale, ribice i podvodni svet koji je jednostavno predivan. Izleti koji su organizovani kao krstarenje Nilom, poseta piramidama u Kairu, izlet celodnevni ili dvodnevni, nisam sad sigurna, izlet u Luksor. To su izleti na kojima sam ja bila ranije, pre nekih 10 godina, i koji su zaista sjajni, fenomenalni. Naravno, ako imate dobrog vodiča koji će tokom celog izleta da vam priča, iako vas naravno zanima istorija, arheologija, i definitivno koje ja preporučujem su poseta Kairu, da se vide piramide i muzej. Zapravo sad je otvoren i novi muzej koji je izmešten iz centra grada. Luksor, definitivno poseta grobnicama, dolina Kraljeva. Što se tiče Hurgade kao turističkog mesta, mi nismo mnogo vremena provodili napolju, ali izlazili smo. Uglavnom uveče nakon večere izlazili bismo da prošetamo, sve naravno sa Viktorom, i jako je prijatno za šetnju. U principu ne bih ništa specijalno izdvojila. Naravno, jedino što je bitno da znate da ako želite nešto da kupite u radnjama, obavezno se cenjkajte. Celokupno iskustvo je zaista pozitivno. Meni je ovo drugi put da idem u Egipat i definitivno bih išla ponovo. Definitivno bih išla ponovo u Sigal Resort, zato što smo bili prezadovoljni. All inclusive paket je nešto što ja mislim je najbolje što možete da izaberete ako imate malo dete ili malu decu. Tako da razmislite o tome i lep provod na odmoru, da uživate gde god da putujete, a ako se odlučite za Sigal, pišite mi. Pozdrav!